Akcija! Niko ne gleda u kameru nikada! Samo gledate, malo desno vas, idemo, lagano! Sve meni sam ja. Šta je bilo? To je odlično, to je odlično. To je odlično. Pa šta je, brad? Pa ubio je trubu, brad. Do struka! Gde beše struk, pogledaj! Gde beše struk? Da li to može bez ruku, a? Ne može. Teško. Probaj sam da vidiš. Gledaj u nebo! Akcija! Šta je bilo? A, zove me neko iz engleske. Gde ode? Aj, stabilizacija!
Da, zove me neko iz Engleske. Ja, ajde, brate! Akcija! Zvoni, zvoni! Što ne govori, Srđan? Sve! Sve ljude kako nas gledaju! Ajmo nazad, molim te! Ne više! Stop!